A bre, pa što nisi rekao da tunel još nije gotov? Mogu nas otkriti u bilo kom trenutku i onda smo gotovi. Da si nam ranije rekao za ovo, mogli smo kopati svaki pomalo u smenama, čoveče. Mačarne, da sam prokopa tunel do kraja, ne bi ja bio u zatvoru s vama. Nego daj, upalite te upaljače da bar malo probam vidjeti gdje udaram. Jebote, ja sam ovdje, zajeba sam vam u sebi. Treba sam pust nekog od vas da ide prvi da para mora kopat. Čuti bre, kopaj. Daj da što pre izađemo odavde. Šemsu, ima li gde iza Ante? Nije me još niko udario u dupe, ak to pitaš. Bolje za tebe onda da prvo dođe Ante, a ne Ivan. Čijebote bre, pa zar nije odmah iza tebe bio? Što ga nisi pogurao da ide ispred tebe? A nisam se sjetio, nego kad spomenu Ivana, mislim da sam ga čuo kako dolazi taman kad sam ja ušao u tunel. E onda je najebo, ali doslovno. Ljudi, mislim da sam se probio do površine. Okej, nazad. Pogrešna strana od dede. E, sad bar znamo gdje smo otprilike. Još oko metar naprijed i izašli smo. Daj, palite upaljače, jebe mu, ne vidim ništa. Evo bre, ajde, samo kopaj. Oj, sucet, ljubi, mile. Pa ne moš koriste mi skoružje, bala, pogotovo ne u tunelu, gdje sam odmah iza tebe. Oj, evo te, da Bog da se zatvorila, pa ne mogu ni srat. Oj, šta urad? Što pričaš bre, to nisam bio ja. Jok, moja nena došla i prnula toliko da mi je spržila sve dlake na glavi. Oj, ježi, jebim ti. Evo ga ljudi, izašli smo. Ajde, brzo, penjte se. Šem su bre, ima li Ante? I da ima, ne bi ga vidio. Oslijepio smo je malo prije hemijskim napadom. Aj bila, samo idi da prodišim, skontat ćemo kasnije šta ćemo s njim. Oj, jebo te. Oj, vazduh. Vazduh, kako je dobro disati, ovo je ljepote. Nego, šta ćemo sad bre? Gledaj gde smo, nigde ničega, smrzavam se jebota, nemamo odeće, nemamo hrane. Nemo šanse da hodamo do najbližeg grada, mislim, i da znamo gde je najbliži grad, a ne znamo. A veđu, plan je bio ukrasti helikopter kojim je Putin došao, ali zato nam je trebao Ivan. I morali bi se vratiti iz ograde, ne znam kako ćemo, ne znam gdje ćemo. Ali ja iz ograde više ne idem. A jebute, vidiš, sad bi nam ovdje Ante dobro došao. On je bio malo ponekad pametan sa tim idejama, nešto bi on vidio. Pa postoje tračnice koje vode do zatvora. Tamo kod ulaza je skladište u kom ima dresina. Znaš šta, nisam mislio da ću ovo ikad reći, ali toliko mi nedostaje njegov glas da ga čujem u glavi, kao da vetar nosi njegove reči. Govori nam da idemo do skladišta ukrasti dresinu. O Ante, druže stari, ne brini, dok smo mi živi, nećeš biti zaboravljen. Tvoja žrtva za našu slobodu će biti cenjena. A da malo pomognete? Ko da ga i ja čujem, ko da zove u pomoć. A možda na samo savjest malo peće što se nismo vratili, što mu nismo pomogli. O Ante, ako si neđe gore i gledaš nas, oprosti nam. Mrčani, meni se čini da on nije gore, no dolje. Gde bre dole? Iza vas. Oho, vidi ga. Pa što šutiš, balan, javi se. Mi Haman misli ti gotov. Nismo znali šta ćemo, sreća Mile skonto nešto sa šnama. Da, baš je Mile došao na tu ideju. Ne ja koji sam mjesecima pratio dolaske novih stražara i robe za pritvorenike. Šta je s Ivanom? On je... odlučio je ostati iza i osigurat da mi izađemo. Čudno da on to uradi, ali još bolje. Idemo onda do skladišta pa da bežimo odavde konačno. Jes, vela, ajmo. Ej, a da mi pomognete izaći iz ove proklete rupe. Ej!